Skupština Srbije usvojila je juče većinom glasova izmene i dopune zakona o akcizama, kojima se uvodi akciza na struju od 7,5% od 1. avgusta. Za uvođenje akciza na struju su glasali poslanici stranke vladajuće koalicije, dok su opozicioni poslanici bili protiv povećanja cene električne energije, ocenjujući da je to još jedan namet građanima. Prema procenama vlade Srbije, prihod budžeta će do kraja ove godine od akciza na struju dobiti dodatnih 5,4 milijardi dinara, a ta novo uvedena akciza će obezbediti godišnje povećanje poreskih prihoda od 17 milijardi dinara. Ministar finansija Srbije Dušan Vujović je u raspravi naveo da će glavni rezultat uvođenja akcize na struju biti povećanje prihoda u budžetu, približavanje cene struje u Srbiji sa zemljama regiona, kao i postepena harmonizacija sa akciznom politikom Evropske unije. Povećanje cene struje oštro su kritikovali poslanici opozicije, ocenjujući da je to uvođenje nepotrebnog nameta koji dodatno opterećuje budžete građana, kao i da to nije zahtev Evropske unije. Izmenama i dopunama zakona o akcizama, pored akcize na struju, uvedena je akciza na tečnost za punjenje elektronskih cigareta od 4 dinara po mililitru, kao i akciza na nesagorevajući duvan, takozvani bezdimni duvan. Poslanici u Skupštini Srbije su potvrdili sporazum sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj o kreditu od 88,3 miliona evra namenjenom za razvoj i restrukturiranje preduzeća, kao i kredit sa tom istom bankom od 36,2 miliona evra za unapređenje katastra.